Meni sur po ko zna koji put želi da ide kući i kažu ljudi u ovoj sezoni nije se baš najsjajnije snašao ili možda mu nije zanimljiva, ali meni sur jednostavno kao da nije u ovoj sezoni reality programa i javnost komentariše pa zašto onda ne bude izbačen sa obzirom da kao da i nije u realityu. Međutim, da iskomentariše najaktuelnije teme, Mensur je rekao, ja želim da objektivno govorim. Nemoj Mensure gledati život, samo pričamo o situaciji, govorio je Janjuš. Ti po svaku cijenu braniš Staniju iz određenih razloga, govorio je Mile Milošević. Hoćeš da idem kući, evo otići ću, ja nemam ništa ni protiv koga, samo mislim da se jednostrano i selektivno nastupa. Što se mene tiče, mene ne interesuje, govorio je Mensur, a onda Milan kaže, prošli put si ustao i pitao me da li je tužila Stanija ili Jasmine. Ne voliš ti, Milane, da čuješ moje mišljenje, izvinite što sam bilo što rekao, neću više nikada, obećavam, časna riječ. Ja nemam potrebu da bilo koga branim ovdje, govorio je Mensur. Da li će Mensur da ode kući ili će ga možda narod izglasati s obzirom da zaista u ovoj sezoni neprimjetan je i više nije to taj Mensur koji je bio u prošlim sezonama reality programa. To ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i da ispratimo. Kaže ljudi, Mensur treba da se pokrene, ima mnogo toga da pokaže, ali on jednostavno kao da se malo po malo gasi u reality programu.